Prijatelji kanala Gramno. Jutro broj 3. Danas je dan kada nažalost moramo da idemo, što smo se zabavljali. To je bilo to. Mislim, bilo je baš do jaje, onako ekstra, ali svemu lepom dođe kraj. Tako da danas u 11 sati moramo da idemo ovde i selimo se u drugi hotel koji je još više namuljan i još više buržujski, još veće stvari ima i ima bolju plažu. I... Kako možete da ga slušate, znači kada odavno kaže svemu lepo dođe kraj i sve te kliše izjave koje imate tamo? Ja bih sam subscribe-o sam na vašem mestu i naravno subscribe-o na moj kanal, jer moj kanal je dosta dobar i super je i... Dobro jutro ljudi, dobrodošli na PCX, hvala vam. Bacite dislike za debelog, nema veze što je moj kanal i što je moj video. Dislike. Thumbs down. Uglavnom, ovaj, poslednje jutro u kompleksu Nirvana i onda idemo u Amare Dolce Vita. Sad idemo na doručak, juče nisam snimio ništa kako izgleda taj švedski sto, ali danas ćete vidjeti, znači, bukvalno hrane u izobilju. Sad ovde imaju neke smetnje, neki zvuk se čuje, ali uglavnom bolje da vidite nego da vam ja pričam. Dobro jutro. Au, ovo nismo probali. Šta je to? Ne znam, uzim. Si zagrizao? Ovo je hiper uštipak. Hiper uštipak, daj da probam. Kaže Dule hiper uštipak, probaj. Delo je jako lepo. Ovo znam da je provereno. Pa mislim da je isti krompir samo. Ovo su tirolnice sa sirom. Pa nešto smo jeli već. Ovo je njihova turska kobasica. E, lepe su. Jesu kusne. Meso je malo, onako nije baš za kobaju, ali dobro. Drugačije je. Ne znam ni ja više, majke. Upala ti kašika u mezu. Kako sati vas? Ne znam još. Nažalost, nema onog preliva od ribizle, ali ovo je dosta. Thank you.
Hraberi! Hraberi! Šta kažeš Cile, a? Ja sam oduševljen. Kada sam u crkvi, brate, ne u hotelu. A ne mogu da ih odbijem. Ja, pa ti piješ. Ja pokušao da sam gamer, ali užasno, užasno. Ne mogu da odbijem, jako su ljubazni. Pa ti piješ, za Boga. Bože mi, lijepo strašno. A ovi youtuberi propili se, drugiraju se. E, majke, mene malo srmota, njeno ime. Stigli smo u Ovaru, nalazimo se u hotelu, ova je naša soba. Svim neću raditi klasičan room tour, samo ću proletiti da vidite šta ima ovdje, ili posteljina, bla bla. Ovo ja sad radi što sam ja malo preradio. Da, šta ćemo? Ovo mi dežavu. Dežavu. Si pravio ovo vrata? Za šta se to vrata? Imaju sef, brate. Sef? Šta ćemo prijem u sefu? Pa šta god. Stavit ću gaće, brate, to ne bi volio da mi ikog grade. Znači, bitno da imate gaće i čarape, brate, a pare nek uzimaju. Uplatilo, mislim da nam je ono bilo malo veće, iskreno. Ovo imamo dvije tuškabine, možemo isto vrijeme da se tuširamo. Još je u staklu ono ekstra. Inače se u sobi sam s duletom, naravno to znate. Šolja. A soba je ono, brate, kao u filmu, znači kao i serija. Mislim da su kreveti još udobniji, a? Ali to mi je omiljena stvar, brate. Međutim, šta je najbitnije ovdje, uopšte nije ni soba, ni orman, ni sef, nego ovaj pogled. Znači, prosto ne poželite nikad da odete kući, znači, gledajte ovo. Mislim, skoro pa kao u Budvi, znam da je u Budvi naravno malo bolje, ali blizu je svi kao svakako. Imamo i dve stolice, možemo da sedimo uveče. Možemo da igramo Clash Royale u miru, brate. Reci, da li postoji bolji pogled za igranje Clash Royale 2 na 2? Ne postoji. Znači, ali pritom možemo ove dve ovako. Fotelje, bate, znači, na ko dva kralja, bate, igramo Clash Royale. Razumete, dva kralja Clash Royale, zapravo smaška. Tako da vidjet ćemo se iz mora.